Krajem zime se u skrivenim delovima šume može pronaći jedan predivan cvetić. On se u narodu zove košutac. To mu je najlepše ime. Postoji još nekoliko imena koje u sebi nose naziv zub, što je prilično grubo za jedan takav delikatan i fin cvetić. Ono po čemu je ova biljka posebna je što je na prvi pogled potpuno neupadljiva, teško ju je primetiti, međutim kada se priđe tlu, onda je ono što nas dočeka zaista fascinantno. Jer ovaj cvetić pažnju privlači ne samo bojom svojih zvončića cvetova koji podsjećaju na ciklamu, već i šarama na listu. A razlog zbog koga je ova biljka između ostalog vredna pažnje je ne samo zbog svojih karakteristika fizičkih, odnosno izgleda, već pre svega što je izuzetno bogata skrobom. I upravo ta činjenica je dovela do toga da je ova biljka toliko eksploatisana, toliko vađena, toliko neselektivno brana, da je zaista u jednom trenutku postala i ugrožena vrsta. Ja imam sreću da se u mojoj šumi nalazi pravo carstvo košuca, ima ga u izobilju. Kao što rekoh, tu su čitavi redovi, špaliri ove biljke. Svakih 10 santimetara ima raspoređena po neka lukovica iz koje izlazi jedan ovako nežan, delikatan cvetić. Sad, ono što je vrlo zanimljivo je da biljke obično svojom intenzivnom bojom ili šarama daju do znanja, signaliziraju predatorima da su toksične, odnosno da će da ih povrede. To tako samo na prvi pogled izgleda kod ove biljke, a u stvari su njeni listovi takođe jestivi. Razlog zbog koga ja uopšte pričam priču o ovoj biljci je najpre zbog toga što izuzetno privlačno i slatko izgleda ovako. Drugo, što su njeni listovi jestivi, mogu se koristiti sveži u salatama ili se kuvati, a najviše u stvari zbog činjenice da je ova vrsta toliko iskorišćavana u prošlosti da je dospela na listu ugroženih i zaštićenih biljaka. I dakle, to što je nešto jestivo ili lekovito, kao na primjer rtanjski čaj koji se nemilice iskorišćava ili borovnice koje se beru ogromnim metalnim češljevima i na taj način uništavaju čitave sadnice, to jest žbunovi, to je u stvari primer kako se mi ponašamo nedomaćinski. Umesto da, kada smo u prilici, uzmemo po neku biljku, iskoristimo je u lekovite svrhe ili da se upoznamo sa njom, ljudi nemaju apsolutno obzira ni prema kome, pa tako ni prema ovim biljkama koje su tu da bi nam se našle i pomogle nam u ekstremnim situacijama, u krizi, kada ničeg drugog nema. Čekaj. Ovako mali listovi su viđeni za jelo u presnom stanju, a ovi veći, oni se najčešće prvo prokuvaju, prodinstaju, poput nekog spanaća ili blitve, vrlo kratko, a onda se konzumiraju kao recimo dodatak nekom glavnom jelu. Vremenom ova biljka je našla način da se zaštiti od predatora tako što je sve dublje ukorenjivala svoju lukovicu. Tako da kada neko pokuša u stvari da je izvadi plitko, ono što uspe da uradi i do čega da dođe je samo ovaj njen zeljast deo. Znači, nadzemni deo je prilično kratak, ali je zato ovaj podzemni vrlo dubok, što će reći da ukoliko se ovo presađuje negde u vrt, da bi se više u ovo kratko prolećno vreme uživalo u njemu, treba ga prilično duboko saditi. A razlog zbog koga je ovo interesantno je što je ova lukovica prepuna skroba i vrlo, vrlo ukusna. Sad, zaista treba staviti prst na čelo pa se zapitati da li vredi iskopavati stotine i stotine lukovice da bi se dobilo 100 grama brašna, jer ovaj koren, dakle, nema više od 1 ili 2 grama, kada se to očisti i osuši, onda to padne na 1/3 od te ukupne težine, što će reći da je zaista potreban ogroman broj biljaka da bi se dobio, na primjer, 1 kilogram brašna od košuca. I zato stvarno nije čudo zbog čega se ova vrsta našla
na listi zaštićenih, strogo zaštićenih, i to je jedan od razloga zbog kojih ja neću ništa pripremati od nje. Izvadila sam koren da bi u stvari moglo da se vidi koliko je besmisleno trošiti resurse koji se nalaze u prirodi zarad nekog našeg hira. Jer srećom, trenutno smo daleko od toga da smo životno ugroženi, da smo u tolikoj krizi da moramo da koristimo nešto ovako dragoceno i tako retko. Ali ja ću ovo vratiti ponovo u zemlju odakle sam izvadila. Ono što međutim sasvim bezbedno i bezbolno može da se iskoristi je da se ubere po neki listić ove biljke, pa da se onda on upotrebljava u svežim prolećnim garden salatama ili eventualno da se kuva sa ostalim namirnicama kojih ima u ovom periodu. Ja kada berem, obično na preskok uzmem samo po jedan list koji je malo veći, znači ova biljka je već u fazi precvetavanja. I to je to. Kako košutac berem vrlo oprezno i obazrivo, onda mi za salatu treba nešto konkretno i to će biti različite vrste zelenih salata, koje takođe berem tako što u stvari skidam ove spoljne listiće, ostavljajući ružici da se razvije i na taj način sa jedne glavice skidam konstantno i zbog toga ih imam ovoliko puno, jer onda u kontinuitetu mogu da berem salate. Ukoliko bih obrala celu, izvadila celu odjednom, to znači od nje više ne bi bilo ništa. A na ovaj način u stvari dobijam, štrpnem ovde pa štrpnem tamo i tako dobijam stalno iznova i iznova nove salate. A osim raznih puterica, endivija i ostalih lisnatih salata, ono što ću takođe upotrebiti je naravno ono što je odmah tu, a to je mladi luk. Luk posejan u jesen stiže za branje upravo u ovom ranom prolećnom periodu. Ću i nešto mladog spanaća. Nadzemne delove jagorčevine, cvetove i ukusne listove. Kao i pupoljke, dinosaur kelja. Oni su najslađi upravo u ovom periodu, pre nego što se cvetići sasvim otvore, i idealni su upravo za konzumiranje u salatama. To je zaista prava bomba minerala, gvožđe pre svega. Tek ubrani sveži listovi košuca su pomešani sa isto tako svežim listićima raznih vrsta salate, bebi spanaća, ali i listovima i cvetovima jagorčevine i pupoljcima kelja. U to ću dodati još samo sveže ubran mladi luk, sipaću malo ulja, malo limunovog soka, soli i sveža šumska garden salata je spremna. Evo me na isto mesto 7 dana kasnije i nijednog cveta košutca nema, bukvalno. Svi su precvetali, toliko je kratak period cvetanja ove poljske, odnosno šumske biljke. Međutim, ono čega ima je kapsula puna semena. Trudna biljka. Ovde je prošle nedelje bio cvet, a sada je tu poraslo nešto što liči na stomačić prepun bebica. I ako ih je ove godine bilo na stotine, ja očekujem da će sledeće godine ovde biti hiljade ove predivne šumske biljke.